I čao drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas nam snimam još jedan video o Toko Boki. I da pogledajte našu Elenu. Ona je porasla. Pogledajte samo kako je slatka danas, puni prvu godinu. Jej, jedva čekam. I danas će prvi put da prohoda. Da se više ne nosa. Ajmo, sad ćemo da je učimo da hoda. Hajde Dušo, dođi. Sad ćemo stanem ovdje. Elena, hajde dođi do mami i tate. Hajde, slobodno. Dođi. Gja, gja. Hajde. Ne. Polako, hajde, polako. Ajmo, ajmo Elena. Ajmo Elena. Ajmo, ajmo, bravo. Prohodala si. Da, mama, mama, tata. Bravo, Elenice naša, ti si prohodila za tvoj prvi rođendan. Kako te samo volimo, ti si naša mala princesica. Duša naša. Srce naše malo. Ajde, idemo da ti slavimo rođendan. Kike. Kuku. Ma, hoću lutku. Hoću lutku. Ajde, uzmi lutkicu tvoju. Dađi, hoćiš kulica? Da. Ajde. Vidi. Mama, moja lutka. Da, to je tvoja lutkica. Moja mala lutka. Hoću i ona da se voju kulicima. Ona će bude tu kod tebe. Okej. Okay. Mama, vidi moju jutku, je lijepa. Jeste srce. Hajde, idemo. Moja mala jutka. Moja jutka je najljepša. Vidi je. A gdje mi je moj jut? Gdje mi je moja lutka? Ups, što se ovo desilo? O, evo ti je tvoja lutkica. Ona ti bilo sve vrijeme ode u sandučetu. Izvoli. I upali. Kaj slučaj mi se ono, mi se desilo, slučaj mi se prevrnuo telefon na krevet, mi se pao. Pa mi se prevrnuo, ako se pitate šta se malo predesilo. Tako da, da, nadam se da vam se neće smetati. Slučajno mi ispade telefon. Ok, ajde, mi se bacimo na Lenin rođendan. Jako mi je smiješno, ispade mi telefon iz ruku. Ok, ajde, idemo da slavimo tvoj rođendan. Da! Ajmo, idemo. Evo nas, stigli smo. I pogodi ko će da ti dođe. Tvoja baba Rosa. Baba Rosa! O, gdje si ti, mali, kako si samo porasla? Baba Rosa, danas punim jednu godinu. Da, sad puni jednu godinu, a sutra kreće prvi dan u vrtić. O, dušo moja, kako si samo porasla. Baba Rosa, vidi moju lutku. O, vidi kako ti je slatka, ko ti je to kupio? Mama mi je kupila. Baš ti je slatka. Ajde, idemo, gdje je naš sto? Mi smo već rezervisali sto, tako da naš je sto ovdje. Wow! Wow, kako mama je. Ti će sesti tu sredinu, pošto si naša princeza. Tako, da te dođe konobar. Konobar, dolazi u mamu! Prosto, mi se dariš tako. Da, izvolite. Ovoj maloj princezi je danas rođendan. Tako da, znači, jedna torta. Da, može bude na dva sprata. Važno je, znači onda jedna torta i predjelo. Da. Jej! Meni je danas rođendan. Meni je danas rođendan. Kako si samo uzbudljiva. Uzbudljiva. Ja i tata ćemo popiti po jedan šampanjac. A što ja, mama, šampanjac? Ljubavi, pa ti si još mala da bi pila šampanjac. Kad budeš porasla i ti ćeš i somoći. A sad si još mala. Ako, mama. Izvali tvoja lutkica. Ajde, idem da vam napravim to jelo. Okej.
jem tamo dole. I evo me, sada treba se napraviti jelo. Ja naroče da se tortu ugasiti, ovaj radi, nervira me. Ja naroče da se torta treba se napravi. Šećer i treba mi jagode, pošto mi je djevojčica. Evo je, preskočio sam je. Tako. Nećemo, to ti je malo. Torta za onu djevojčicu. Ajde, šta stojite tu, pravite? Pa čekamo da nam daš. Suda, ovdje izaberem šta možemo da napravimo. Od predjela. Ajde bre, knjigo. Ma napravit ću šta ja ako hoću. To. Trebaju mi tanjir, donesti mi tanjir, šta je ovo? What the fuck? What the fuck? Šta je ovo, sad čuj bože, mrštamo. Ko je sam ovaj kofer ovdje? Nemam pojma. Kako nemate pojma, ko je onda stavio? Evo, evo sa ketchupom, ovo, šta će ovo, mrš. Kako sam mrš? Ajde bre, stavi se tu. Ja sam ću uzmo ovo veliko pa ću da poređam sve živo od novo. Pizza. To je sve za roditelje i za onu baborosu. Tako da da. Tri parčeta pice. Jedna, te su ljute papričice. Ali ovo mi je uopšte ljute papričice. Ej. Jedna je sa ljutim papričicama. Koja je treća? Samo da ostavimo. Jedna sa pečurkama. I jedna sa paradajzom. Tako. Jaaa, ljuto, ljuto. Si dobro? Ma nisam dobro pojela sa ovu picu, nisam ni treba da jedem ovo. A što si pojel? Slučajno sam pojel, sad da ja zaljuti. Jao, majko, joj. I ko me tera da pojedem to? Ti brate, nisi normalan. Slučajno sam pojel, nisam teo da pojedem to. Šta sad, šta treba još se pravi? Idemo opet da pojedeš. Neću ovog puta da pojedem. Ću napravim hamburgere. To su rekli da hoće da bude puno jela. Ovo će biti jako naporno i jako dosadno. Samo da ne pojedem opet. Ovako ću staviti. E, ovdje su hamburgeri. To malo previše hrane. Ne, nego su oni tako tražili, hoće previše hrane. Pošto je onaj devojčici i rođendan. Tu sam stavila hleb, idem sad napravim sandviče, tople sandviče. Dva sa mesom. Tako. Jesam ja normalan? Sada sam opet ja pojel. Jedno sa piletinom. To je to. E, napravio sam sandviče. Tako. Ću da napravim još. Sada ću neke špagete. Sa piletinom. To će biti nudra. Pošto kod mene su sve tu nudle. Tako. Sada moram malo nudle i sa kobasicom. Ne znam, morat ću pojedem. Evo ga, nudle. Mislim da je ovo dovoljno. Idem sad da im odnesem. Uljuću još jednu hlebu. Ovo pomerite. Idemo sad gore. I evo me, stigla sam. Evo, stigla je hrana. Stigla je za malu princezu torta. I stigla je puno hrane. I zavolite. Wow, mama, vidi!
vidi koliko hrane. Da, dušo. Mama vidi pizza. I spagete. I hleb. Pa prijatno. Wow, koliko hrane. Hajde prvo da otpevamo Eleni rođendansku pesmicu. Pa hajmo. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Eleni rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i sretna nam bila. Živela, živela i sretna nam bila. Da nam dugo živiš ti, živiš ti, živiš ti. To ti žele tvoja mama, tata i baba Rosa. Živela, živela i sretna nam bila. Živela, živela i sretna nam bila. Živela! Duvaj svjećice! Prvo zamisli želju. Jesi zamislila? Da. Sad, tri, četiri, sad. Da! Ja mogu malo sad da pojedem tortu. Prvo moram da jedemo nešto slano, pa ćemo posle slatko. Ajde, dođi malo da uzmeš malo ovog hamburgera, pa ćeš posle da jedeš tortu. Ake, mama, a može moja lutka da jede hamburger? Naravno. Evo ću ja malo da uzmem hamburger. Ja ću uzeti ove nudle. Ajde, ćeš jedati hrani? Da. Evo, malo lutka jede. I malo ti, malo lutka, malo ti. Oće ovo špagete. Ajde, uzmi. Njam. Njam. Oće malo hleba. Izvoli. Ja ću uzeti malo nudla i malo ovaj topli sandvič. Njam, njam. Draga, gdje je ona moja pizza koja je ljuta? Ne znam, može i tu negde. Kod baba Rose, baba Rosa! Sve jako ljuto! Vode! Baba Rosa, da bi bio moj šampanjac. Baš me vrigo ljuto je bilo. Jaj, gori mi usta. Jaj, majko. Baba Rosa, to je bilo od mog muža pizza. Nisam ni znala. Trebala si da znaš. Počeo pojde moj hamburger. Njam. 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 Mama, možemo sad tortu, pošto smo pojeli sve. Naravno, sad možemo. Njam, njam, njam. Njom, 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 njom. Jako je bila ukusna torta. Ba sam se lijepo najela. A ti, babo Rosa? I ja sam se to lijepo najela. Ups. Jer me da podrigujem. Koliko sam se najela od ove torte i od sve lepe divne hrane. Njom. Kako sam se lijepo najela. Mogu malo da se odmarim ovdje. Ajde, popijemo još jedan šampanjac pa idemo kući. Ajde. E, možemo neko piće tamo da popijemo. E, može. Ajde. Ajde, tamo može i Jelena da uzme neki sladoled. Ajde. Ko nam bar će da dođe ovdje očisti? Vidi, Jelena. A ti ovo je na tri kugle. Wow, vidi. Ajde, uzmi taj. Baboraco, šta ti radiš tam gore? Pa to je moj svira. Dobro, mi ćemo sesti ovdje da vas gledamo. E, ajde, sviraj ti. Ajmo. Tri, i jedan, i dva, i tri. Tadr. Ovaj, sada pevam. Ajde, jedan, i dva.
Jutro je, jutro je, kad te nema bolje da se nisam ni probudila. Nema mesa na jastuku koje nisam ljubila. Željo moja, željo moja, željo moja. Kad te nema bolje da se nisam ni probudila. Nema mesa na jastuku koje nisam ljubila. Željo moja, željo moja, željo moja. Aj drugu pesmu. Trčak, vreteno, posla mala na prelo, izgubila vreteno. Trčak, vreteno, posla mala na prelo, izgubila vreteno. Mislim da je bilo dosta pesme. Da, to se bilo. E, mogu ja da opem jednu pesmu? Ajde. Ajde, ti može sviri. Idemo. 1, 2. 1, 2, 3. Ti se popni na šank, budi budna do svitanja. Ti tako divlja, ja pijanko nikada. Gledam te sad, lepša si nego ikada. Tvoje su oči ko brušeni dijamant. Jedna po jedna kockica leda u čaši nastaće ko odjeća sa tela. Ti si dilema, ima te nema, tvoja sam cela, ja noćas bez problema. Jedna po jedna kockica leda u čaši nastaće ko odjeća sa tela. Ti si dilema, ima te nema, tvoja sam cela, ja noćas, bez problema. Koža na kožu, telo vrelo Afrika. Na razum i udara ko loša navika. Zavedi me ponovo, kao nekad što si zausana. Skini sjaj, more zna da najbolji smo kad smo loši. Zašto si piće mešala, malena, celu noć i celi dan? Ja ne znam šta se dešava, ali znam da leto nikad nema srećan kraj. Jedna po jedna kockica leda u čaši nestaće ko odjeća sa tela. Ti si dilema, ima te nema, tvoja sam cela, ja noćas bez problema. Jedna po jedna kockica leda u čaši nestaće ko odjeća sa tela. Ti si dilema, ima te nema, tvoja sam cela, ja noćas bez problema. Wow, predobra je bila. Da, da, čak sam i zapamtila na pamet. Na pamet sam se zapamtila. Pa ne moraš meni na glavu metnut. Mama, baš lijepo pevaš. Tako ćeš i ti isto da naučiš. Da, da pojemo i šatolit. Njam, njam, njam. Duša nas je mala. Evo će moju malu dušicu, ružica mala. I moju malu princezicu. Smaj, mama. Baš lijepo mi ćeš. Ajme se, idemo sad kući. Ajmo. Idemo. Ajde, dragi, idemo. Ajmo. Joj. Meni ovo ostaje da ja popakujem. Šta da radim i da popakujem ovo. Tako da, da ništa mi drugo ne preostaje, nego da uzmem ovo i da popakujem. Tako da, da. I ovo trebam da vratim. I ove tanjire, i ovo, i to, i ovo, i ovo. E, idemo do opere. Stigli smo. Ajde, idemo dođemo video. Ajde, dođe Jelenice. I da, sad Jelena ima 1 godinu. Da! Konačno imaš 1 godinicu. Ajmo dođemo video. I to bi bilo to, drugari. Ako vam se svidio, lajkujte i subscribe.
i subscribeujte se na moj YouTube kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!